Ona moja blesava drugarica Rusija. Šta je s tobom? Nikad ne treba stati sa verovanjem i nikada ne treba sumnjati u sebe. Šta te navelo da se prijaviš za Hype zvezde? Ona moja blesava drugarica koja me pratila, koja mi je bila podrška. Jel da? Ona je toliko bila slatka, ja sam je zavolila na prvi pogled zato što upoznali smo se na Kosovu, skratit ću priču, neće biti dugačka, ali mi je rekla, da li si ti svesna koliko si ti slatka? Mene zanima sve vezano za tvoju drugaricu. Kako ti imaš lepo boje glase. Tako ona je mene oduševila, Ana jeste. Ona je mene oduševila time što mi je dala tu neku moralnu podršku i što mu je ono Bože kažena. A gde na Kosovu? Šta ste radili na Kosovu? Pevale. Aha, vas dve ste bile ste angažovane? Jeste, tamo smo se upoznale. Jeste, tamo smo bila angažovane, tamo smo se upoznale, ali eto, tako naša ljubav krenula od toga da se podržavamo. I koliko traje? Koliko se družimo, jel? Pa možda će sad otprilike 1 godinu i po dana, onako, ali konstantno. Mi smo od prvog pogleda... Pa dobro, ne mora da znači da prijateljstvo nije pravo ako ne traje 15-20 godina.